Svako upaljeno svetlo je novi izazov za učenike i zaposlene u osnovnoj školi Mihajlo Pupin u Veterniku. Zbog kvara na elektroinstalacijama skraćeni su časovi, a opasnost od požara je svakodnevna. Varničenje u elektroormanu dovelo je i do skraćenja časova. Otklanjanje tih nedostataka košta 377.000 dinara i za tih 377.000 dinara smo se obraćali gradu već gotovo dva meseca. Međutim, niti je ko od nadležnih za obrazovanje našao za shodno da sasluša mene kao direktora škole i da se upusti u problem, niti je prebačen taj novac, a taj novac inače ne podleže javnoj nabavci. Novca ima, ali škola nije tražila samo tih 377.000, tvrde u gradu, već navodno postoji projekat koji se tiče kompletne rekonstrukcije elektroinstalacija. Zbog toga sumnjaju da je neko želeo da proneveri novac iz budžeta. Škola je naučila projekat koji je pun grešaka i projektantske cene su naduvane, kako se to popularno kaže, odnosno malo manje od 1.200.000 se traži više, navodno su to greške u računu. Jako mi je sumnjivo da se pogreši za 1.200.000 dinara. U školi demantuju ove optužbe i navode da im je finansijska pomoć hitno potrebna, a da je pomenuti projekat sasvim drugi problem. Ne znamo odakle oni znaju iz grada to, ja projekat imam, a cene ne znam. Znači jedina cena okvirna neka u kojoj još pre dve godine se kretalo je 6 ili 7 miliona dinara, sad neću moći tačno da vam kažem. U jedan put se sad pojavljuje ne potreba da se izvrši rekonstrukcija elektroinstalacija, već samo da se zameni neki orman tamo za struju. Šta je sad tu tačno? Šta treba raditi? Jedno ili drugo? I dok se škola i grad ne dogovore šta tačno treba raditi i koliko sve to košta, nastava u školi trajeće samo do prvog sumraka, uz velike šanse da je Ministarstvo prosvete u jednom trenutku jednostavno zatvori.